Zdravo, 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 Elita sa vama, danas ćemo igrati NBA 2K15, to jest nećemo igrati, danas sam odlučio krenuti neku kao ligu, sezonu, franšizu, ne znam kako se to zove, sa nekim draftovima i danas ćemo samo draftovati i tradeovati igrače, a već danas očekujte isto još jedan klip kako igramo sa tim timom. I draft je krenuo, mi smo na redu, izabrali smo Johna Walla i što se prve runde tiče mi smo završili. Sada kreće druga runda, mi smo na redu, izabrat ćemo Manu Ginobilija, dobar igrač, strašno. Ajde, njega ćemo da izaberemo na početku, te kvalitetni igrača, posle imam strašan fol. Evo, sada već kreće, nećemo Novickog, izabrat ćemo Joe Johnsona. Njega nismo izabrali zbog kvaliteta, nego smo ga izabrali zbog toga što on zarađuje oko 23 miliona. I pošto se trade tiče, mi moramo tih 23 miliona Johnsonović da zamenimo za 20 miliona LeBrona Jamesa i da ga zbog toga dovedemo u tim. Tako da sada dovodimo igrače sa što većom platom kako bismo kasnije mogli da dobijemo, da tradujemo u naš tim što bolje igrače. Sada ćemo izabrati Kevina Garneta i on dosta uzima. Evo, 7. runda počinje i završava se još malo. Chris Anderson, Skolu ćemo izabrati. I tako, nije nam sad neki tim jak mnogo, ali posle kad krenemo, evo Perkinsa ćemo, ali posle kad krenemo da tradujemo igrače, dovećemo sad ne znam koga, nekog, verovatno Lebrona, Durenta, Carmela, Kobija nećemo ni da probamo zato što je mator čovjek, i mnogo para uzima, a Karija ćemo isto da probamo, da dovedemo i nadam se. Ajde, šta sam sad kliknuo? Ajde da šta sad? Mi smo na redu sad, evo, ajde koga ćemo da izaberemo? Ajde Dalamberta, Samuela Dalamberta. I eto, nije mi bilo 3 dana, ali evo sada ćemo snimiti 3 klipa za 1 dan, tako da će se nadam biti bolje mnogo. Ajde, Grayson Richardson, nikad nisam čuo za tog igrača, ali verovatno Kim prima 6 miliona, zna nešto. A sada idemo 12. zadnja runda i koga bi mogli, evo Miller 4 miliona uzima, Millera ćemo, ne mogu da tražim dole, 12. runda. I to je to, izlazimo sa drafta i ajde. Ajde, sada odmah krećemo sa tradeovima. I on ne ovde, nazad, post trade, nudimo odmah u startu Walla i Joe Johnsona za LeBrona Jamesa. Daćemo pare za LeBrona Jamesa, samo da ga pronađemo. On je meni najvažniji i mora dobiti. Evo, 20 miliona zahteva, mi imamo 37, nekog od 17 miliona. Amare Stoudemire, Jabari, Courtney Lee, Dante Exum, Robin Lopez, Isaac Kainana, Flalo, Scott iz Atlante, ali Stoudemire je najbolji, da vidimo. Preterali smo, oni moraju 9 miliona još da isprate, 9 miliona. Ajde, umjesto ovog da damo nekog manje vrednog igrača, evo Haywarda. Ja sad 640 moraju da isprate. Fora je da mi damo više nego oni. Tako, ajde da uzmemo nekog malo boljeg. Evo, na primjer, da probamo da dovedemo Kirilenka, a opet sad ja moram da ispratim. Ajde, nećemo da damo Haywarda, daćemo Eric Bledsoe. Ajde dajemo Eric Bledsoe. I prihvatili su, samo da kliknem yes. I da, LeBron James je naš, da pogledamo to sada, da, LeBron James je igrač San Antonio Sparsa. Idemo dalje. Druga želja nam je Kevin Durant, da probamo Duranta, da dovedemo, svi znamo koji je on, da je najbolji. Traži mnogo, ali šta da se kaže. Sada dajemo Joe Johnsona i dajemo
Haywarda za Durenta. 20 miliona ravno zahteva. I nekog dobrog da uzmemo, ali uglavnom to su sve slabi igrači, tako da nećemo da damo Haywarda. Ajde da probamo da im damo nekog, evo na primjer Barnjanija. Ajde Barnjanija. Boris Diaw, naprijed, Sean Kejman. Nećemo. A zašto mi ne, direktno ovako trade? Ajde ovako direktno trade. Da, pristali su! Dali su nam Kevina Durenta, jeste da smo izgubili 3 miliona, ali smo doveli Kevina Durenta. Idemo dalje, da vidimo koga ćemo dovesti. Dajemo Brendana Haywarda, dajemo Gordona Haywarda i dajemo Garneta. Mi smo ponudili 26 miliona i dovodimo Carmela Anthonyja, samo da ga nađemo. Evo ga, Carmelo Anthony, 22 miliona. Ali mnogo je neko, 4. Ajde nećemo da damo Garneta. Ajde da vidimo koga ćemo. Daćemo. Evo na primjer Richardson, ali sad ne ispunjavamo, sad je Carmelo skuplji. Daćemo. Evo na primjer Barnjanija. Mi smo ponudili dosta sad nekog malog igraka, evo na primjer. Da vidimo koga oni imaju. Ajde da probamo da uzmemo Marcusa Smarta. Marcus Smart, propose trade. Da, prihvatili su, Carmelo Anthony je došao u ovo. Imamo Lebrona, Carmela Durenta. Sljedeća želja je James Harden. Ajmo i Hardena da probamo da dobijemo, ajde. Ginobili je naš. Dajemo Ginobilija i Garneta, to jest 19 miliona smo ponudili za Hardena, koji Harden, eno ga, koji traži 14 miliona i ajde nekog od 5 miliona da nađemo. Ajde neko od 5 miliona, ajde da probamo. Ajde da probamo Gordona, Deandra da probamo, ajde. Ali verovatno neće oni, ajde. Moramo nekog boljeg da ponudimo od Ginobilija, ajde da probamo Perkinsa. Ajde Perkinsa, 9 miliona moja plata. Ipak ne znam sad šta da radim, ajde Ginobili opet. Ali nećemo Garneta, nego ćemo na primjer Perkinsa da ponudimo, Ginobilija i Perkinsa, nećemo Gordona, nego nekog skromnog od, na primjer, 2 miliona što zahteva. Evo, na primjer, DeMarcaro, mora ispratimo milionike. Milion eura nećemo dati ovoga. Ajde daćemo nekog ko malo košta. Ajde nećemo Kerola, 14, 7, a neće 7 miliona, ne. Nisu hteli, moram da dam 7 miliona više. Ajde da vidimo. Da li ispunjavamo sad? Ne ispunjavamo još. Ne može Richardson, mora neko bolje. Ajde Perkins opet. Ajde sad da izaberemo nekog. Ajde Kerola. Pa da, ovo sam već probao, samo sam i mjesec sad zamenio. Nećemo Kerola, ajde nekoga drugoga ko malo košta milion manje od njega. Ajde da uzmemo ovoga Galaveja, za njega sam jedinog čuo i evo pristali su. Kada pogledamo i James Harden je naš. Sljedeća želja je Steph Curry. Ajmo da probamo da dovedemo Garneta dajemo. I dajemo do Lamberta za Curryja, samo da ga nađemo sada. Ajde, Cousins, Griffin, pozanimljiva ponuda za njega. 17 miliona, ali mi trebamo sada Curryja, tražimo Curryja sada. I Lillard, stvarno klasa igrač, ali ipak ćemo mi Curry, eno ga. 10 miliona za Stefa Curryja. Ajde, Curry i sada 17. Da li ima neki njegov igrač od ovo? Ajde,
Ajde pogledamo, samo da vidimo da li ima neko od 7 miliona, kod njih Gibson 8, Martin, evo Gibsona, ne, moramo ispratiti milion. Nećemo Gibsona, nećemo da Lamberta, ajde, dajemo Galaveja, za nekog ajde da imamo ko vredi 2,5 miliona, evo James Johnson, i moramo ih pratiti 622. Ajde, dajemo Kirilenka, nismo dali Kirilenka, kliknuo sam nezgodno, evo sad dajemo Kirilenka i da, pristali su, evo da, Stef Curry je naš, evo imamo i Stefa Currya, sada nam treba krilni centar, sada dovodimo Anthony Davisa, sada ćemo ponuditi, ajde da Lamberta, on igra skoro na istoj poziciji, za Anthony Davisa, on isto traži 5 miliona, ajde da probamo da dovemo Anthony Davisa za Lamberta, nikog više da ne dajemo, da Sol 7 miliona traži, Farid, on je strašno zanimljiv, samo 2,37, ako nam ostane nešto malo, dovodimo Farida, to je sigurno, ajde da probamo nekoga, Irving 7 miliona, Anthony Davis, evo ga, i on je bio u Pelikanere, ne, u Indianu Pacerse, i pristali su i Anthony Davis je naš, evo kada pogledamo i Anthony Davis je naš, ajde sada dajemo Marcusa Smarta, Skolu, Richardsona, za nekog isto velikog centra, Cousins ili Griffin, to je sada pitanje, da li dovesti Cousinsa, Griffina, Paul mnogo već tražen, a i playmaker je, imamo Currya, šta će nam, kad Curry izađe da se odmori, LeBron će igrati. Na njegovu idemo Millera, sad smo mi ponudili 10 miliona, ne, nismo 10 miliona, 17 miliona, 18 miliona, Wade traži 15 miliona, pa to je stvarno mnogo, iživljavanje, stvarno nema smisla da ovoliko traži. Ajde, Howard dere košu, on 21 milion, pa stvarno, jeste stvarno klasa, ali mnogo. Westbrook samo 15 miliona. Evo, Kobe Bryant, ali Mator je, rekli smo, ne dovodimo Kobe Bryanta, Mator je on, ovo, eventualno može malo da posluši, ali ne verujem. LaMarcus Aldridge, ajde njega ćemo da probamo da dovedemo. Ajde još nekoga da uzmemo sada, Peru, da vidimo kako imaju sve. Ajde da probamo samo nekoga sada da probamo mi da izbacimo, ajde izbacujemo Smarta. Sada smo mi ponudili 15 miliona, ali 3 igrača, ne verujem, ajde da probamo nešto, ali ne verujem, jer ćemo im ostati dužni, to je sigurno, ali nekog od, evo ga, Lawyera da probamo da dovedemo. Ali ne, milionim dođemo, tako da je to strašno. Evo mi, na primjer, Lawyera nećemo, a daćemo im nekog pika. 724 im dođemo, ne. Ajde, nećemo Peru, dajemo im pika. Ajde, nekog igrač. Ajde da probamo Antića. Pa realno nema niko, ajde Antića, da probamo sada, ali tada, ja sam samo zamenio mesta piku i ovom, ajde menjamo sada, ne smemo da menjamo jer nemamo za Aldridgea, evo dajemo Johnsona i da probamo da im damo još neki pik, daćemo im još neki pik, mislim oni nama će dati neki pik, ali moramo imati 13 igrača, ne pristaju, ali sigurno, ajde, sve ćemo sada da obrišemo, brišemo sve, evo, i ostali su ovi su sve veći igrači, tako da, nema ništa od toga, James Johnson, Marcus Smart,
Evo, mi nudimo 7, 13, 18 miliona. 18 miliona smo mi ponudili, sada da nađemo nekoga. Ajde, eno ga Kazin, samo 13 miliona zahteva, ali ne znam što, ali ja bih mnogo volao da dovedemo Aldridge, ipak meni je LaMarcus Aldridge mnogo bolji od Kazinsa, ne znam što. Da vidimo, nabili Wade 15 miliona prokomentarizmu, ali jaka. LaMarcus Aldridge treba nam, doveli smo samo Anthonija Davisa, ali ne može on sam da igra centra, ajde da vidimo nešto da nađemo, ajde Antića opet. Imamo sada 16, a mi smo ponudili ovo, ajde da uzmemo i Lawyera i Zelija. I da, pristali su i LaMarcus Aldridge je naš. Evo, pogledajte, i LaMarcus Aldridge je naš, sada imamo samo 5 igrača koje bi trebalo zameniti za još neke bolje. Koga ćemo sada da vidimo? Prvo da imamo ponude neke. Andre, nećemo. To, imamo Lawyera, nećemo ni Lawyera, ajde, nećemo ni Nika. LaMarcus, nisu samo vidio koliko su nam dali za LaMarcus, ali nema veze, sad je to nebitno. Ajde, dajemo Festus iz Elija. On je igrač, inače je šampion bio ove godine sa Golden Stateom, Shane Johnson, Langston Galloway, ali ipak dajemo Peru i koga bi mogli da tražimo. Svi su ovi već skupi, nema. Ajde da probamo mi da dovedemo Lillarda. On vredi samo 3, mislim 3 da sam video. 3.34 koliko sam ja zapamtio. Evo, Kawhi Leonard, on 3.05. Ali ne, ipak ćemo probati da dovedemo ovog, kako se zove, Lillarda. Stvarno je dečko klasa, a malo vred. Mnogo malo košta. Ajde da probamo Lillard. Mi smo mu ponudili 4,86, 5 miliona skoro, on vredi 3. Evo da probamo sa 3, ali ne, moramo nekog sad da najdemo 300.000, da li ima Clarkson, ali ajde da probamo, ali nema šanse, dođemo im 200.000. Ajde da vidimo, nećemo je zeli da damo nekog drugog, Gevantić. 65.000 im sada doćemo. Sada im dođemo 65.000. Clarkson, ajde da probamo nekoga. Ali, teško. Teško, neće. 572.000 dajemo. A imamo im nekog pika, ali ne. Hoće pare, kakav pik. Mi njima dajemo. Ajde, dajemo iz Elija i sada je to 3.61 i dajemo Antiće, Lawyera i to je 4 nešto miliona i dajemo, kako se zove, Lillarda da dobijemo. Peković igra za njih. 12 miliona dobija Peković. Strašno. Ali dođemo im 215.000. Pa ovaj Lillard je stvarno postaje nemoguća misija za dovođenje. Ali sad kad se setim da sam, na primjer, za dovođenje Durenta mogao 3 miliona da dobijem. Da sam izgubio tad 3 miliona. Sad mi je krivo, ali nema veze. Oni su pristali da dobiju Johnsona, a da daju Durenta. Što imaju veću platu, veću platu da plaćaju, što su izgubili mnogo kvalitetnih igrača. Evo dajemo Johnsona, da probamo za Farida. Farid, i da, pristali su, Kenneth Farid je naš, pošto već Lillarda nismo mogli da dovedemo, doveli smo Kennetha Farida. 88 ocena, stvarno odlično. Sada su nam ostala 4 igrača koja bi htjeli da zamenimo. Dajemo Peru. Dajemo iz Elija
I to je, i dajemo Lojera i nećemo pik. Galaveja mi smo ponudili 3,75 miliona da probamo nekog da dovedemo. Westbrook je preskup, to je misaona imenica. Westbrook, Bosch, Wiggins samo 5 miliona, ali da vidimo još nekoga, nemamo ni za 5 miliona. Ajde da vidimo nekog ko baš malo traži, baš malo. Ajde da vidimo Gasol skup, Deron Williams misaona imenica sa ovih 19 miliona. Lillard, baš sam se navalio na tog Lillarda, ali nema šanse da ga čujemo. Nema šanse, evo, već sad je 3, nema, ajde. Nešto da probamo, ali nema šanse. Nećemo šanse da pristanu, ne. Dođi mi za reč 4. Pa ne znam šta da kažem, stvarno ne znam. Alexis Aljinku nećemo, da probamo sada 1,40 000. Za 1 milion neće Lakersi da daju Lillarda. Ajde da probamo neki pik, ali nešto da probamo ako je to moguće, ali dođemo im 991.000. Samo pare hoće, samo pare. Sve se plašim da nema ništa od Lillarda. Aj zadnje nešto da probamo Clarkson. I da probamo... Pa dobro, i nije toliko nemoguće. 484. Nema šanse ništa od Lillarda. Šta ćemo sada da vidimo? Ajde nekog da tražimo. Ko mnogo malo košta, koji je stvarno klasa. Wiggins. Vuković Nikola. On zahteva samo mnogo. On je 3 miliona samo zahteva, a mnogo je dobro. Ajde da probamo da damo Peru i da damo Izelija. I to je 2,36, a on sam vredi 2,90. Ajde probamo i Galaveja. Ne, jer ni sad ne ispunjavamo, samo da izračunam. Ne ispunjavamo ni sad, ne. Ajde da probamo neki pik, nešto da im damo 2 pika, ali ne, moramo za 33 da im damo. Ajde da probamo da imamo Lojera. Ide. Ništa. Samo sam sad izašao, ajde da vidimo da nam da tražimo nekog. Ajde da potražimo nekog stvarno dobrog igrača koji je vredi 40 miliona, mnogo manje, vraćamo, sve je manje i manje, 2 miliona, 3 miliona, 2,5, ajde sa 2,5 da tražimo, pozicija sve jedno, sve jedno, visina, da vidimo da li je ovo minimalno i da vidimo, jeste, ono je minimalno, overall, red. Ajde da podignemo na 87. Na 87 ćemo da podignemo, da vidimo to kako je. Samo 2 igrača ima samo. Kenneth Farid i Butler, Jimmy Butler. On je stvarno odličan igrač, ali ajde da probamo da ga dovedemo. Ajde da ponudimo Peru Antića i Izelija, ali 2 smo im dali, njima treba. Neki 915 Kinsey, ajde. McCallum. Ajde Ace, da vidimo koliko sad. 671.000 igraćemo. Ajde treba neki. Ajde nekog 600 što vrede manje, ali ne, ali samo 100 vrede manje. Jan Maimbi je preskup. Ništa nema, ni od Butlera. Sad samo ajde nešto da probam, da razmislim, da uzmem, ajde nekog pika da ponudim ako oni to hoće. Ali ja moram imati 13 igrača, pa da. Ništa od Butlera. Ajde da vidimo. Na 85 da smanjimo, ali ih je isto 11 igrača imali.
sa 84 ocenom koja vrede do 2 miliona. Giannis Antetokounmpo, stvarno odličan. Ali ajde, mi ćemo da izaberemo Farid je naš, to ajde, ne. Da imamo po pozicijama. Pa realno najtanji smo sa playmakerima ili Schrodera ili Beverlya. Ajde da probamo Beverlya. Da, ne znam da li Schroder, ali on... Ajde da probamo Schrodera, Schroder je bolji. Ali Kenneth Farid, ne isplati, stvarno se ne isplati da mu damo Farida sada. Ajde da probamo da mu damo Izelija i da vidimo koliko ćemo. Ne može? Ne može. 500 mu doćemo, jaoj. Pa realno i ne isplati se baš Antić i Izeli i da nam da nekog ko malo vredi. I Damian Inglis, ali 148. I šta da ljudi radimo sada? Nećemo. Vraćamo se. Uzet ćemo Beverlya. Ajde, uzet ćemo Beverlya. Dajemo... Ajde da damo Loera. Mi je nudimo više, tako je. Pristali su. Patrick Beverley je naš. Sada da idemo dalje. Koga imamo još da dovedemo? Da vidimo trenutno roster, imamo sve zvezde NBA-a, izuzev Kobe Bryant, ali realno Kobe Bryant je mnogo materinama. Ostalo su nam samo 3 igrača, ljudi moji, i sad stvarno ne znam koga bismo više mogli da zovemo, ne pada mi ideja. Ajde da probamo, na primjer, da pronađemo još nekog igrača koji traši do 1,5 miliona koji traši, a sa ocenom ajde da roknem, preko 80, samo je pitanje koliko, 86, ajde, 80, samo ih je 3, 84, Draymond Green, Tim Hardaway i Beverley je naš, Green, Draymond Green, igrač sa Golden State Warriorsa sa ocenom 85, radi samo s 915. I da ćemo im Izelija, jeste da 200.000, ali nema veze, Green je mnogo bolji od Izelija. I ostali su nam, imamo Lebrona, Carmela Duranta i to bi bilo sve, valjda. Eventualno, ajde da pogledamo roster, možda mi padne neka ideja, ali neće mi pasti. Ajde sad da vidimo šta sve imamo ovdje. Da vidimo kakvi game plan, to nam ne treba. Idemo ovdje da vidimo nekog free agenta da dovedemo, ali nećemo nešto, on je matur već, nije on to. Da vidimo ugovore, imamo ugovore, uglavnom ovi slabi igrači nemaju ugovor za sljedeću sezonu, a od jaki samo LaMarcus Aldridge, ali njega ćemo već nagovoriti na bolji uslov sa još većom platom sljedeće godine. Evo ovdje samo nam je još Aldridge ostao da mu produžimo ugovor, ali sad čekat ću da vidimo kako će da odigra ovu sezonu, tako da ne produžavam ništa za sad. Ovdje da probamo da vidimo neke timove, ali našeg nema. Da vidimo sada ovdje player comparison, nećemo Karija, vidimo Sparsi. Ovi imaju prednost sa Philadelphijom 3 point, ali ne verujem da mnogo slabo šutiraju. Sljedeći meč nam je ovo da vidimo protiv Dallasa. Ovo je čisto treniranje igrača, šta može trenirati kod Steph Curryja. Da vidimo sada options, to nam ne treba, nećemo to ni otvarati. I da vidimo ovo je šta ima ovdje zanimljivo. Trade-ovi, pogledajte ljudi, imamo trade-ove, ali uglavnom smo samo mi trade-ovali, niko nije ništa trade-ovao. Samo mi niko nije ni uzeo nekog igrača, samo mi. Ljudi moji, samo mi smo uzeli. I tako, šta da kažem. Hajde da vidimo social media, to smo vidjeli. Roster, ajde da
ajde šta da uradimo sada? Nemam ljudi više stvarno ideju, umorio sam se više od ovog rostera, sejvovali smo ga za sada i ajde da postavimo naš tim, ajde. Injuries, ne, ovo, vrati se, to, game plan, ajde po minutaši i po ocenama da ih postavimo, ajde, neće Anthony da igra u prvi tim, nećemo Anthony, ajde, i Lebrona ćemo umjesto njega, ajde, umjesto Lebrona ćemo, da, jer idem udarna špica Harden i Lebron, a posle, kad protivnik pomisli da su se umorili njih dvojica, ulaze Carmelo i Durant, da vidimo imali bolji od Anthony Davisa, nema Aldridge i Anthony Davis menja u poziciji i ljudi moji, uglavnom to je to, ljudi moji, to bi bilo sve, hvala što ste gledali, like, share i subscribe.